Vazduhoplovna akademija koja obrazuje stručne kadrove za civilno i vojno vazduhoplovstvo obeležava 100-godišnjicu postojanja. Tim povodom 22. septembra sa početkom od 12 časova na aerodromu u Vršcu biće organizovan veliki međunarodni aeromiting. Gosti jutarnjeg programa su Petar Vojnović, urednik portala Tango Six i Goran Cvijović, direktor Vazduhoplovne akademije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li je sve spremno za spektakl u subotu? Šta vi kao domaćin imate da poručite? Pa, ostalo je još dva dana, ali su sve pripreme u toku, sve je spremno. Nedelja, 12 časova, aerodrom u Vršcu, počinje veliki aeromiting, obeležavanje 100 godina Vazduhoplovne akademije, veliki jubilej. U stvari, obeležavanje počinje još u subotu, ali je kulminacija tih događaja taj veliki međunarodni aeromiting na kome će biti domaći vazduhoplovi, bit će gosti iz inostranstva. Pokazat ćemo sve ono čim raspolože Vazduhoplovna akademija, bit će to naši instruktori, naši nastavnici, bit će naši kadeti, naši učenici, studenti. Znači, jedno veliko okupljanje, ulaz na manifestaciju je slobodan, očekujemo veliki broj gostiju i očekujemo jedan spektakl na nebu iznad Vršca. Šta to konkretno znači kada kažemo spektakl? Šta će publika sve imati priliku da... Nismo skoro imali priliku da vidimo jedan čistokrvni aeromiting. Dakle, imamo sada jako interesantan produženi vikend na Batenici u petak. Da kažemo, građani mogu i svoju decu da povedu da vide tu vojnu tehniku. Malo vojne avijacije, ali u Vršcu će biti i vojna i civilna avijacija. Dakle, učestvovat će sve državne službe koje lete. Dakle, ratno vazduhoplovstvo, helikopterska jedinica, Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde će sve kulminirati na kraju sat i pol letačkog programa sa preletom putničkog aviona nacionalne aviokompanije Air Srbija sa MIG-ovima 29. Dakle, MIG-ovi 29 Vojske Srbije, dakle, da kažemo, eto, najbrži i atraktivniji višenamenski borbeni avioni, će takođe izvesti jedan jako interesantan program, ali, dakle, imamo i dosta civilnih učesnika, kao što je najinteresantnija gošća iz Francuske, koja je zapravo akrobat pilot koja će prikazati svoj tu akro rutinu koja je prilično ovako atraktivna za gledanje sa avionom Extra 300. Biće jako interesantno da će MUP dovesti celu svoju flotu helikoptera, ovu novu koju je skoro nabavila, čak i ovaj ruski helikopter za gašenje požara, što će biti, da kažemo, svojevrsna javna premijera, dosta aeroklubova, dakle manje te civilne avijacije i celokupna flota Vazduhoplovne akademije, odnosno pilotske akademije u Vršcu, koja je već nekoliko desetina godina takođe školuje pilote. I šta za vas znači da budete na čelu jedne takve ustanove, institucije? Koliko studenta ili učenika se obrazuje? Pa pre svega ogromna odgovornost. Znači, ogromna odgovornost za sve te mlade ljude koji upisuju Vazduhoplovnu akademiju sa željom da jednog dana se bavi nekom od profesija. U vazduhoplovstvu mi imamo 1000 đaka, imamo 200 studenta i kadeta koji se školuju za različite profile u vazduhoplovstvu. Uz odgovornost to je i ogromno zadovoljstvo. Znači, ogromno zadovoljstvo raditi sa mladim ljudima koji imaju ambiciju da budu piloti, inženjeri, mehaničari, koji pre svega grade neku vrstu karijera kroz strast i ljubav ka letenju i vazduhoplovstvu. I da podsjetimo da je decembra 2011. godine Vazduhoplovna akademija dobila sva potrebna ovlašćenja za sertifikaciju vazduhoplovno-tehničkog osoblja strane Evropske agencije za bezbednost vazdušnog saobraćaja. Sad smo malo napredovali. Da, i šta to znači? Šta se desilo to onda u protiv 13 godine? Do 2011. smo postali ovlašćeni centar za školovanje aviomehaničara. Od tada su se mnoge stvari događale. Mi smo sada dobili ja sertifikat i za operatera simulatora. Očekujemo već izvesno vreme da sve su procedure završene da postanemo i ovlašćeni centar EASE za školovanje pilota, znači da zaokružimo celu priču evropske sertifikacije. Znači, mi smo jedan centar koji školuje sve ono što je u vazduhoplovstvu. Ono što je zanimljivo, šta će biti još u Vršcu, bit će svi domaći srpski avioni koji mogu da se koriste u obuci. Znači, bit će tu i Lasta, bit će Sova, bit će Sila, naravno, bit će tu italijanski Tecnami, bit će austrijski Diamondi, uz ono što je klasika, to je Cessna i Piper. Znači, taj segment koji se uglavnom koristi u obuci, svi će biti prikazani na statičkom delu aeromitinga u Vršcu. Hoćete da dodate nešto? Jako je interesantno da Srbija je jedna od retkih zemalja u regionu koja ima u potpunosti zaokružen sistem vazduhoplovnog obrazovanja. Dakle, počev sa vazduhoplovnom akademijom, srednjom stručnom školom, visokom vazduhoplovnom školom u kojoj su pre nekoliko godina
obrazuju kontrolori, piloti i tehničari. Dakle, nije samo da svi moraju biti piloti. Tu postoji dosta jako interesantnih profila, kao što su tehničari, mehaničari, kontrolori letenja. Ovakvi aeromitinzi kao u nedelju u Vrstu su zaista praktičan način da mlađi dođu i za razliku od ovih vojnih događaja koji jesu malo restriktivniji, i stručni, je li tako? Tako je, da mogu da priđu tim avionima, pilotima, da popričaju sa njima, da uđu u te letelice, to je jako jednostavno i da se na taj način, da kažemo, u pozitivnom smislu inficiraju tom ljubavlju i da u našoj zemlji, dakle, nakon Vazduhoplovne akademije postoji mašinski fakultet, dakle, možete ići u vazduhoplovno-inženjerskom pravcu, Air Srbija konstantno zapošljava, čak sada helikopterska jedinica MUP-a Srbije koja se takođe školuje u Vazduhoplovnoj akademiji. Tako da su ovi događaji zapravo i zbog toga se prave, dakle, da se mladim ljudima pokaže u praksi nakon 10 godina. Dakle, poslednji je bio 2014. baš ovde u Vršcu. Idemo mi sad do vašeg Vršca, a tamo je koleginica Maša Ivkov, tačnije na pisti Vazduhoplovne akademije. Maša, šta ova ustanova znači za grad Vršac i uopšte za taj deo Banata? Dobro jutro, pre svega. Tako je, evo nas na pisti trening centra Vazduhoplovne akademije ovde u Vršcu. I reći ću da je ovo najstariji trening centar, ali u ovom trenutku i najveći i najsavremeniji kada je vazduhoplovstvo u pitanju. Ovde su pripreme uveliko u toku, odnosno privode se kraju kada je veliki spektakl koji ste vi u studiju već najavili, dakle, nedelja 12 sati, veliki aeromiting. Dokle se stiglo sa pripremama i šta nas sve očekuje konkretno u nedelju? Ovoga jutra sa nama Miloš Đokić, rukovodilac trening centra Vazduhoplovne akademije u Vršcu. Dobro jutro, pa evo da čujemo. Dokle smo stigli? Dobro jutro, Mašo, vama i vašim gledalcima. U toku su poslednje pripreme tehničke na uređenju aerodroma u Vršcu. Sve pripreme što se tiče samog letačkog dela i tehničkog dela su već završene i dobro su urađene. Očekujemo povoljnu meteo situaciju u nedelju kada će biti sam aeromiting, tako da sve zainteresovane posetioce pozivamo da što u većem broju dođu i proslave s nama taj veliki jubilej, dakle, 100-godišnjicu Vazduhoplovne akademije. Ovo je najveći aeromiting, čini mi se, u poslednjih 10 godina, a poslednji je bio 2014. Jeste, u Vršcu najveći aeromiting, 2014. je bio poslednji, očekujemo veliki broj učesnika i veliki broj posetioca, tako da ga smatramo najvećim i najznačajnijim. Tako je. I samo još da za kraj pozovemo sve da budu sa nama ovde u Vršcu, ali da dođu neki minut ranije, pošto događaj počinje u 2. Tako je. Najavljeno je u 12 sati da počne letački program, s tim što će u 10 sati biti otvorene kapije Vazduhoplovne akademije. Sve zainteresovane pozivamo da dođu malo ranije, dakle između 10 i 11 časova, kako bi se na vreme parkirali, smestili i zauzeli što bolje pozicije i nesmetano pratili naš program. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Evo, dakle, čuli ste, dođite ukoliko imate volje i vremena, budite sa nama ovde u nedelju, zato što nas stvarno očekuje jedan veliki spektakl. Studio. Hvala, Mašo, i tebi, Tom Sagorniku. Evo, da dodamo, rekli su malo ranije, da bi se zauzele dobre pozicije, bit će i padobranci, ali i paraglajderi. Biće i boja na nebu iznad Vršca, bit će i dronova, bit će i paraglajdera i padobranaca, zastava Srbije. Akademija bit će svega, program počinje u 10, ali letački u 12. Da. I evo, malo čas smo pričali koliko je značajno da u nekom najranijem uzrastu deci imaju priliku i da vide, kao što ste rekli, da se inficiraju tom ljubavlju prema opšte avionima, da uđu sam aviona. Koliko je značajno da i sami piloti kasnije imaju simulatore. I evo da najavimo jednu značajnu vest za mart sledeće godine kada će moći da se obučavaju. Znači, u procesu opremanja Vazduhoplovne akademije kapitalna stvar je veliki simulator za Airbus A320. Očekuje se da on stigne u akademiju negde u martu, mesecu sledećeg godine. To je jedan od tri simulatora koje treba da stignu. Drugi je simulator za Diamond 42 koji će biti u Vršcu. Treći simulator je za helikoptere H-145. Ali taj prvi, najvažniji, najveći stiže u martu u Srbiju, što znači da mi po prvi put ovde u procesu obuke imamo ne obuku samo za sticanje dozvola, nego obuku za sticanje i upis tipa aviona. Tako da kad neko hoće da postane pilot, onda krene na obuku od nule i posle dve godine izađe sa upisanim tipom u dozvoli za Airbus 320.
a i piloti nacionalne aviokompanije više neće morati za svoje Airbus avione koje imaju većinu u floti da idu u inostranstvo na taj simulator, jer oni da bi dakle, to sve bilo 100% bezbedno kao što i jeste, dva puta godišnje moraju da idu na taj veliki takozvani simulator, odnosno potpunu kopiju celog putničkog aviona iz njihovog ugla, dakle da vežbaju sve te vanredne okolnosti i sada će po prvi put i zaista u široj regiji moći da se piloti obučavaju bukvalno od nule do tog poslednjeg kursa za tip aviona, odnosno Airbus A320. Hvala najlepše na gostovanju i želim vam mnogo uspeha u daljem radu i nek bude za vikend onako kako ste zamislili. Na sve vreme posluži. Hvala. Hvala. Dakle, Goran Cvijević, direktor Vazduhoplovne akademije, Petar Vojnović, urednik portala Tango Six su bili naši gosti ovoga jutra. Ostanite i dalje uz jutarnji program, vraćamo se za nekoliko minuta.